Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i ono što je obeležilo ovu nedelju svakako je polaganje zakletve predsednika, aktualnog predsednika Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, i o tome ćemo pričati večeras, ali i o drugim temama. Moj gost Žarko Mići, narodni poslanik. Dobro večer, dobro mi došli. Narodni poslanik Srpske napredne stranke, dakle, ja se izvinjavam. Dobro večer, bolje vas našao. Evo, odmah na početku, kao što sam i rekla, predsednik Srbije Aleksandar Vučić je položio zakletvu u Skupštini, vi ste bili tamo i ja bih ovako da kažem našim gledaocima odmah utiske. Jeste, pa atmosfera je bila zaista sjajna, osim jednog malog dela opozicije koji je pokušao to sve da pokvari, ali moram vam reći da im nije uspelo. Kao ispred Skupštine. Ja moram ovde da pred vašim gledaocima čestitam novo izabranom predsedniku Republike Srbije i mislim da je ono prvo što je Aleksandar Vučić rekao u principu najvažnije, nešto što je u stvari obeležilo njegov mandat kao predsednika vlade, a to je prva rečenica mu je bila da će nastaviti radi na tome da se održi mir i stabilnost. Mir i stabilnost su ključ i cilj svega onoga što je radio, jer sve ono što je uradio do sada je upravo proizašlo iz toga. I evo, ja ću vam pokazati, ja sam se pripremajući za vašu emisiju pripremio malo šta je to Aleksandar Vučić zajedno sa svojim timom uradio za Srbiju. To je idealna prilika, napravio malo retrospektivu prosto da vidimo šta je urađeno. Absolutno. A interesantno da su svi svetski mediji preneli tu rečenicu koju ste vidjeli. Jeste, i ne samo to, kao što znate, kroz svetske medije do sada bilo mnogo puta spomenuto da je Srbija ključna za stabilnost u regionu. I upravo zato je i ova rečenica prva Aleksandra Vučića upravo i bila takva. Šta je to što je Aleksandar Vučić uradio za Srbiju kao predsednik vlade Srbije i kakvu je Srbiju ostavio svom budućem nasledniku? Dakle, ono, mislim, što je najvažnije pre svega je da su javne finansije u potpunosti uređene, dakle, obezbeđena je jedna jasna finansijska stabilnost budžeta. Budžet je danas u plusu oko 10 milijardi dinara, a planirani minus u budžetu, kada je dogovarano sa MMF-om, je recimo bio 70 milijardi dinara. To vam pokazuje koliko je bolje bio pripremljen budžet, koliko je bolji odnos prihoda i rashoda, koliko nam se više para sliva u budžet kroz poreze. Dakle, pokazuje koliko je država postala efikasnija u svemu. I to mislim da je jako važno za sve ovo dalje ostalo što ću vam reći. I sve ovo dalje ostalo što ću vam reći upravo je i rezultat toga. Dakle, sve je povezano jedno sa drugim. Ono što je takođe važno je da je javni dug počeo da nam se smanjuje. I tu sam pripremio sa sajta uprave za javni dug jedan mali pokazatelj kako je to nekada izgledalo. Dakle, evo, ja ću vašim gledalcima pokazati kako izgleda ta kriva rasta javnog duga. Dakle, kao što vidite, javni dug je 2008. godine bio 28% bruto društvenog proizvoda, da bi 2012. godine narastao na 56%. Dakle, više nego duplo je narastao javni dug u tom periodu. I naravno, mi smo uz tu zaostavštinu se borili, evo, kao što vidite, do 2016. godine, nažalost, odnosno do 2015. on je rastao i onda je krenuo, kao što vidite, 2016. i 2017. krenuo je da se smanjuje. Sada čak u ovom momentu javni dug se čak smanjio na nekih 61,7% bruto društvenog proizvoda, što je takođe jedan zaista značajan pokazatelj oporavka države. I to svakako pokazuje da je i tu urađen jedan dobar posao. Kako se ovaj javni dug povećao od 2008. do 2012. svi jasno znamo, time što je tada vladajuća Demokratska stranka uzimala kredite po zaista nenormalnim kamatnim stopama i, nažalost, u zaostavštinu smo od 2012. godine dobili te kredite. Međutim, dobrim planiranjem, i ako se sećate, čak i predsednik vlade spominjao svojevremeno i radili smo i konverziju nekih od kredita. Dakle, veliki broj kredita bio uzet do 2012. godine u dolarima, što nas je skupo koštalo. Mi smo te kredite konvertovali u evre, time smo smanjili iznose koje plaćamo na mesečni nivou i, evo, kao što vidite, naravno, u sve ostalo, dakle, mi sada imamo smanjenje rasta javnog duga, što je izuzetno značajno za budućnost ove zemlje. Sada postoje uslovi da se konačno te plate i penzije povećaju, kao što je obećano, a tako je i obećao predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Pa kada vidite da imate 100 miliona evra već sada suficita u budžetu, preko 400 evra, to je sada najnoviji podatak, a, dakle, kao što vidite, znači ovim
povećanjima. Znači, ovo je sad 100 miliona evra, konkretno sad već imamo u budžetu, a vidjet ćemo do kraja godine koliko će biti. I upravo to nam stvara tu osnovu da povećamo plate i penzije. I to je realno do kraja godine, ili tako da se... Pa, kao što i predsjednik vlade, naravno, ukoliko sve ovako ostane, ja ne vidim zašto zaista ne bi ostalo, siguran sam da će to tako i biti. Ako pogledate takođe, izuzetno značajan pokazatelj je privredni rast, koje je sada 2,8% bruto društvenog proizvoda, a taj isti privredni rast je recimo bio minus 3,5% pre 2012. godine. Šta je bruto društveni proizvod? To je sve ono što jedna država proizvede u toku jedne godine. Sada smo, znači, u plusu, idemo nezadrživo ka gore i očekujemo, dakle, ovo je privredni rast u 2016. bio 2,8%, a sada u 2017. očekuje se da on bude preko 3%, pa čak i 3,5% prema prognozama MMF-a. To mislim da je izuzetno značajno. I tu se ostavlja upravo taj prostor o kome smo govorili i za povećanje plata i penzija. Ono što je takođe značajno, što je vlada Aleksandra Vučića uspela da uradi od 2014. godine, Srbija je sada trenutno, pre nekih par dana, je objavljeno da je Srbija šesta zemlja u Evropi po broju novo zaposlenih radnika. To mislim da je jedan zaista... Da, sa nekih 25%, tako su nevrlo 2012. i sada smo na 12%, je li tako, procenata? Ja mislim da je malo više, ali ono što je suština priče da smo više nego duplo smanjili nezaposlenost, ali ono što je jako važno je da je otvoreno preko 130.000 novih radnih mesta. To je suština, znači, u broju radnih mesta, ajde da ne gledamo u procentima. Znači, preko 130.000 novih radnih mesta. Evo, samo u Novom Sadu broj novozaposlenih je, recimo, povećan za 6.500 u odnosu na 2012. Posebno kasnije da pričamo o investicijama, ali hoću da kažem da sada i Vojvodina, naravno, ima tako dosta je novih radnih mesta. I ono što smo takođe uspeli, odnosno što je predsednik vlade takođe uspeo u njegovog mandata, to je da spase Železaru Smederevo. I to je 5.000 radnih mesta spaseno. Izuzetno značajno, ne samo za Smederevo, nego i za cijelu Srbiju. Kao što znamo, to je došla kineska kompanija koja sada zaista radi tamo jedan dobar posao i to mislim da je jedan od velikih uspeha Aleksandra Vučića. Da, videli smo i njegove... kako je tada premijer Aleksandar Vučić, tada predsednik, bio dočekan sa svojom delegacijom u kojoj je bio i ministar poljoprivrede, gospodin Branislav Nedimović, pa su i značajne tu dogovori ostvareni. Kada je reč o poljoprivredi, ja mislim da je Kina jedno dobro tržište za izvoz u ovom trenutku za Srbiju. Tako, to je sigurno jedan od sada trenutno najvažnijih, jedan od najvažnijih spoljnotrgovinskih partnera i uopšte spoljnih partnera Srbije. Kao i Rusija uostalo. Tako je. Evo, doći ću i do toga i to između ostalog hoću da vam spomenem kao nešto što je izuzetno važno, što je takođe urađeno. Sad vam spomenu infrastrukturu. Dakle, uspeli smo da 138 km autoputa do sada uradimo, evo, to je za 3 godine. Opet, vrlo dobro znate da je lično Aleksandar Vučić mnogo toga ispratio i nadgledao. I to je ogroman uspeh. Ako pogledate koliko se uradilo od 2012. to su zaista neke mizerne veličine, tipa 10 km. Ako pogledate da je 10 puta više urađeno za ove 3-4 godine, onda morate shvatiti koliko je zaista tu neko truda. Ja mislim da su odličan primjer investitori koji dolaze, jer oni bez te i savršene infrastrukture ne bi... Apsolutno, naravno. Iz svega ovoga upravo prolaze. Obnovili smo 480 km državnih puteva, rehabilitovali sa glade 311 mostova, dakle, ozbiljno se ulagalo u infrastrukturi u Srbiji. Početi su radovi na više od 360 škola, bolnica, domova zdravlja i ambulanti u više od 130 gradova. To je kroz onu kancelariju za javno ulaganje, koju je takođe osnovao Aleksandar Vučić. To je zaista isto jedna sjajna investicija. Tako, znači, deca imaju uslove u školama normalno da prate nastavu, pa i ti toaleti kojih se ovako opozicija stalno koristila kao argument i u kampanji i smejali su se, ali u stvari to je bio jedan ključni problem. Pa kao što se sećate, šta je rekao predsednik vlade, neka sam ja i predsednik za toalete, ali pogledajte šta sam uradio, šta smo uradili za tu decu. E, to je suština priča. Na kraju krajeva to ugrožava i bezbednost dece svakako, tako da... Apsolutno, dakle, to i siguran sam i to se i dalje nastavlja i u ovom momentu se obnavljaju škole i bolnice. Siguran sam naša deca će i uopšte naše ljudi u Srbiji će i u boljim domovima zdravlja i u boljim bolnicama sigurno moći da odu. Sada su bolnice po manjim mestima, konkretno u Vojvodini, u dobrom stanju, onda nema potrebe da neko, ne znam, iz Pazove sada ide u Novi Sad.
Jeste, dosta toga je renovirano, a tek će biti lokalne samouprave su uzele učešće u svemu jako apsolutno, dobro. Apsolutno, obezbeđena su sredstva i lokalne samouprave zaista dobro, dobro rade na tome. Ono što je rezultiralo, dakle, svima ovim što sam do sada spomenuo, su investicije. Dakle, imali smo prošle godine preko 2 milijarde evra direktnih stranih investicija. 55 fabrika je predsednik vlade Aleksandar Vučić otvorio za svog mandata. To mislim da je zaista jedan ogroman, ogroman uspeh i upravo odatle i ta nova radna mesta i taj privredni rast i sve ono što sam... I što je bitno ne samo u svrhu kampanje, nego on to radi prosto cele... Ne govorimo o zaista otvorenim mandata, fabrikama koje zaista radi. I u kampanji videli smo da je ovaj radio. Tako je. Ono što je jako važno, to u Novom Sadu, odakle ja dolazim, otvorene su dve nove fabrike, fabrike Lear i fabrike Delphi. Da, dakle, to je bilo obećanje predizborno. Da, tako je, i to je zaista koliko nešto. Koliko ljudi je zaposleno tamo? Pa evo sada, planira se zapošljavanje 5000 ljudi, sada trenutno oko 3000 ljudi radi u te dve fabrike. Dakle, to su dve svetske renomirane kompanije koje se bavi proizvodnjom delova za automobile i opreme za automobile. To su kompanije koje snabdevaju neko kao što je recimo Volkswagen, kao što je Volvo, dakle sve najbolje svetske kompanije koje proizvode automobile se snabdevaju. Oni imaju dobro uslove tamo, pretpostavljam da pričate kao narodni poslanik stalno sa građanima i da ste se građanima Novog Sada. Apsolutno, znate, neko pokušao da napravi neku negativnu kampanju o tim fabrikama, da. Naravno... Ponovo ovih dana možemo da vidimo to. Apsolutno, ali znate, nama je svaka investicija zaista važna i što je još važnije, tim ljudima plate lagano rastu. Znači, tim ljudima plate lagano rastu i to je jako važno što smo doveli dve kompanije koje su faktički jedna drugoj konkurencija. I samim tim i jedna i druga se takmiče istu vrstu radnika uzimaju, što je jako važno, i samim tim i time se utiče znači, i na njihove plate. Znači, nema tu reći o izrabljivanju, kao što priča opozicija o tome kako su malo plaćeni, jeftina radna snaga, u stvari ljudi su zadovoljni. Pa znate šta, sigurno da ima određenih problema i oni su relativno sa tek rano krenuli da rade, ali to se lagano uhodava. Naravno da ima nezadovoljnih ljudi, jer se tamo zaista traži jedan ozbiljan rad, bar koliko sam ja mogao da čujem, ali siguran sam da će to sve doći na svoje vremenom. I u ostalom, znate kako, konstantno dolaze novi ljudi da radi, a ne bi dolazili očigledno da su uslovi zaista baš toliko loši. I ono što je evo, kasnije bih voleo još da vam pričat ćemo i dalje. Hoćemo dalje u Novom Sadu konkretno, da. Pošto znam da ste to spomenuli. Ono što bi takođe izuzetno istakao, što je zasluga Aleksandra Vučića i njegove vlade, je da je izuzetno povećan međunarodni ugled Srbije u svetu. A šta vam to pokazuje? To vam pokazuje da jednu malu Srbiju su za vreme mandata Aleksandra Vučića posetili i Angela Merkel, i Vladimir Putin, i Joseph Biden. Dakle, svi zaista veliki državnici koji vladaju najmoćnijim zemljama sveta su došli u jednu malu Srbiju. Zašto? Ali na zakletvi smo videli ko je sve bio. Tako je. Zato što misle da je zaista Srbija ključna za stabilnost u regionu, zato što misle da Srbija u Aleksandru Vučiću ima jednog jakog lidera, sposobno da sprovede sve ove reforme i da održi upravo to o čemu smo govorili, a to je da Srbija bude ključ stabilnosti u regionu. I zato su ovi ljudi tu i došli. I spomenuli ste ono što se dešavalo u Kini, da pokazatelj toga je i da je Srbija upravo na tom forumu Jedan pojas, jedan put potpisala najviše sporazuma. Ubedljivo najviše sporazuma i ugovora. Potpisani su ugovori i za, odnosno sporazum i memorandum i za Fruškogorski koridor, zatim za izgradnju autoputa preko Čačka do granice sa Crnom Gorom, u šta će Kina uložiti preko 2,5 milijarde evra, i mnogi drugi putni pravci u Srbiji će se, zajednički industrijski park, recimo za razvoj zajedničkog industrijskog parka, i mnogi drugi putni pravci će se finansirati iz kineskih kredita i Kina će pomoći u realizaciji tih projekata. I to mislim da je izuzetno značajno, zato što je Kina opredelila zaista ogromna sredstva za taj put svile, kako ga oni zovu, i oni vide Srbiju na tom putu svile kao zemlju kroz koju će, i upravo zato su i zakupili u terminale u Luci Pire, i zato je neophodna pruga Beograd-Budimpešta, jer upravo preko, sa tog terminala će preko pruge Beograd-Budimpešta dalje ići taj put svile, da ga nazovemo, i tu će zaista ogromna sredstva biti od strane Kine uloženo. To i nadam se da će to realizovati, da će to biti izuzetno značajno za našu zemlju. I ne bi bilo toga svega, opet vam kažem, da nije taj međunarodni ugled toliko povećan u svetu i da Aleksandar Vučić nije uspeo da na taj način razgovara sa tim ljudima i uspe da ih ubedi da je Srbija pravo mesto za ulaganje
i u koje treba uložiti i koje će sigurno ulagati naravno, i dalje. Ali da kažemo ponovo, i poljoprivreda je nešto gde su oni jako zainteresovani za ulaganje, da mi sada konačno izvozimo njima, a ne oni nama. Stalno pominjem taj beli luk iz Kine, kažem, možemo i mi da ga... Ono što je izuzetno značajno, ja nisam nabrojao, znate šta, mi imamo sad odjednom naglo povećanje broja turista. Pa ono što je izuzetno značajno, ukinuli smo vize kineskim državljanima, time mnogo veći broj kineskih turista će doći u Srbiju. Mislim da je to bio zaista sjajan potez. Evo, možete vidjeti sve više kineskih turista na ulicama Novog Sada. A morate shvatiti da je standard u Kini je više ono što je nekada bio. Ljudi sada u Kini zarađuju mnogo više i doći će te pare da potroše u Srbiju. I to mislim da nam je izuzetno značajno. Dakle, u svakom segmentu Srbija je napredovala zahvaljujući Aleksandru Vučiću. I upravo takvu zemlju, jednu uređenu i modernu zemlju, ostavlja svom nasledniku Aleksandar Vučić. I siguran sam da će taj naslednik uspeti da nastavi tim putem uz pomoć Aleksandra Vučića i dalje, i da ćemo nastaviti da sprovodimo ove reforme i učinimo Srbiju još boljim mestom za život. I sad što je ono jako bitno, Aleksandar Vučić je napravio, rekla bih, odličan balans između Rusije i odnosa sa Zapadom. Dakle, ne postoji taj razdor gde su svi pričali da je okrenut ili jednoj opciji ili drugoj, prosto... Ne, apsolutno. Upravo zahvaljujući tome nam je i povećan međunarodni ugled, zato što je uspeo da napravi taj balans, i to je upravo i rekao kada se obraćao da ćemo raditi i sa Rusijom i sa Kinom, ali da su Sjedinjene Američke Države izuzetno važan partner sa kojim moramo sarađivati. I mislim da je to do sada pokazao apsolutno u svim segmentima. Pa evo, mislim da je danas upravo novi predsednik preuzeo 17 Humvee vozila koje smo dobili kao donaciju Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, upravo odmah svojim delima pokazuje da želi da sarađuje sa Sjedinjenim Američkim Državama, tako da mislim da je napravio dobar balans, i da je upravo taj balans, zahvaljujući tom balansu imamo danas ovu investiciju. Ostrom Liri je američka kompanija koja je našla u Novi Sad. I to pokazuje, ima direktnu podršku iz američke ambasade. I Srbija je negde i najstabilnija u regionu, rekla bih. To je ono što je, to kažem, i rezultat takvih odnosa dobrih. Mi nismo imali nekih trzavica za razliku situacije u Hrvatskoj. Naravno, to je ono što sam rekao. Dakle, sve ovo proističe iz mira i stabilnosti. Ako nemamo mir i stabilnost, ne možemo imati ovaj investiciju. To je glavna poruka za zapad. I ne može nam država, napredovati. Dobri su odnosi sa Indijom, kako je rekao ovaj predsednik Vučić, i sa Japanom i Južnom Korejom. Eto, i to da prokomentarišemo, šta se u tom smislu očekuje kao saradnja? Pa, apsolutno, vidite, ako govorimo o jednoj najmnogoljudnijih zemalja sveta, znate, čija privreda zaista nezaustavljivo raste, i apsolutno to sigurno treba da nam bude jedan od ozbiljnijih spoljotrgovinskih partnera, da ne govorimo o Japanu i Južnoj Koreji, koji su lideri u tehnološkim inovacijama, i siguran sam da i sa njima možemo da sarađujemo i da ćemo sigurno sarađivati, i da apsolutno sa njima i treba da sarađujemo. I mi sa Japanom već i tradicionalno imamo jedne dobre prijateljske odnose. Vi znate koliko je Japan uložio u Srbiju, pogotovo u srpske bolnice i u opremu u srpskim bolnicama, tako da mislim da apsolutno će ta saradnja i dalje ići i biti na najbolje moguće nivou. Evo, samo da vas pitam, pošto nalazimo u Vojvodini, a mi smo poslednji put pričali, čini mi se, bio neki januar 2016. ako se ne varam, i tada smo se negde pripremali u emisiji za kampanju. Kako je Vojvodina iz vašeg ugla sada u ovom trenutku? Tada je još bila, da kažem, 15-godišnjom vlašću. Pa da, ako gledamo celokupnu Vojvodinu, Vojvodina zaista sada napreduje, jer imamo nešto što pre 2012. godine nismo imali, a to je dobru saradnju između lokalnih samouprava, i to pre svega mislim kao najveće lokalne samouprave grada Novog Sada i pokrajinske vlasti. To je izuzetno važno. Znači, a to ranije nije bilo, kako da imamo, naravno da nije bilo. Pričali, da. Naravno da nije bilo, znači ta saradnja uopšte nije postala, što se ostalo mi odrazilo i na stanje u čitoj vodi, pa i na stanje i stanje u Novom Sadu. Sad po prvi put imamo ozbiljno planiranje zajedničkih projekata između grada Novog Sada i pokrajinske vlade. I siguran sam da će ti... Ali sa Republikom u isti mah dobro saradnje. Apsolutno, naravno, bez Republike. Znači, jako je važno to što sada imamo, znači, i saradnju i između lokalnih samouprava, pokrajine i Republike. To su, ako postoji ta zajednička saradnja, samo tada se mogu realizovati ozbiljni infrastrukturni projekti, i to mislim da će ta saradnja se upravo pokazati na Fruškogorskom koridoru. Jer tu sve tri strane moraju apsolutno da učestvuju. Republika kroz planiranje sa Kinom, pokrajina ima svoj zadatak, grad ima svoj zadatak, dok je grad priprema plansku dokumentaciju, konkretno u javno preduzeću Urbanizam, u kom radim ja, je pripremilo plansku dokumentaciju za ovaj deo Fruškogorskog koridora do tunela.
Takođe i pokrajina ima tu svoj zadatak, dakle svi radimo na tome da takav recimo jedan ozbiljni infrastrukturni projekat koji će rasteretiti kroz Irig više neće prolaziti recimo teretni kamioni, znači rasteretiće se značajno saobraćaj, ubrzaće se saobraćaj, ubrzaće se protok robe. Mislim da je to izuzetno značajno za građane i eto to će biti jedan od dokaza da sva tri ova entiteta sarađuju i da je to i to je svakako nešto što je izuzetno važno. Ako možda bi najbolje bilo pričamo o svom gradu, mislim da je to nekako... Ne, nego što pređemo, naravno, Novi Sad, samo da kažem, da li je i sada uspostavljena ta ravnomeran razvoj tih, sada, opšte da kažem, lokalnih samouprava i opština u Vojvodini, to je negde i bio cilj i program Srpske napredne stranke, a i negde vaše obećanje. Mislim da jeste, nego tvrdim da jeste, zato što ako pogledate sada po zadnjim konkursima autonome pokrajine, koja je raspisala vlada autonome pokrajine Vojvodine, postoji jedna ravnomerna raspodela sredstava lokalnim samoupravama, što nismo imali pre, dakle nismo imali za vreme vlade Bojana Pajtića, već se selektivno delio novac. I to mislim da zaista ne bi sada da opet se vraćam u prosto. Nećemo, ali moram da vas pitam šta je sa onih 1,8 famoznih milijardi koje je Bojan Pajtić potrošio, a ne znamo gde, i da li je krivična prijava podneta, kao što ste vi pitali svevremeno Nebojšu Stefanovića, ministra da. Unutrašnjih poslova. Jeste, da. Evo i to sam vam poneo. Dakle, da, revizor je svojevremeno za 2014. godinu konkretno napravio, radio je kontrolu poslovanja, odnosno izveštaj rad završnog računa budžeta i prognoze. To je stvarno bilo tada frapantno kad smo čuli tu cifru, mi dalje ne znamo gde je ovo. I evo, čisto da pokažem evo i vašim gledocima kako to, znači da je to zaista taj izveštaj državne revizorske institucije. Mm-hmm. I ako pogledate, evo ja sam tu i obeležio. Da ne bude da Srpska napredna stranka piše to. Ne, pa naravno ja volim da uvek budem zaista naravno, kad se pripremim za vašu emisiju da prosto mogu da pokažem i šta je. Dakle, evo ja ću vam pročitati. Kao što je objašnjeno uz izveštaj o reviziji, autonomna pokrajina Vojvodina nepravilno preuzela obaveze, izvršila i evidentirala rashode i izdatke u iznosu najmanje 1.999.000.000 dinara, od čega se rashode i izdatke koji su izvršeni po osnovu akata čiji pravni osnov nije u skladu sa važećim zakonskim i drugim propisima. To u prevodu znači da objasnimo gledaocima. 1.800.000.000, to znači da su faktički bez pravnog osnova potrošili suprotno zakonu 1.800.000.000 dinara. I ono što je izuzetno interesantno, evo ako pogledate recimo to, gde je sve mogao taj novac da ode prosto. Jako mnogo toga, jako mnogo vrtića, jako mnogo škola, jako mnogo bolnica. Ali ako pogledate, interesantno da je tada svaki pokrajinski sekretarijat prekršio neki zakon i neki propis. Evo recimo, pokrajinski sekretarijat za međuregionalnu upravu, lokalnu samoupravu, 10 miliona dinara je potrošio bez prethodno sprovedenog konkursa udruženjima građana i odobrio sredstva za realizaciju projekta u ukupnom milionu, kao što sam rekao, 10 miliona dinara. Pa onda recimo, pokrenjski sekretarijat za energetiku je sa dva poljoprivredne gazdinstva više isplatio 1.632.000 dinara u odnosu na visinu sredstava koja je tim poljoprivrednim gazdinstvima dodeljena odlukom. Faktički više su im isplatili suprotno odluci 1.600.000 dinara. Znači svaki bukvalno... Svaki taj pokrajinski sekretarijat prosto treba... Apsolutno, znači svaki, evo recimo pokrajinski zavod za zaštitu spomenika kulture se recimo tereti da je 19 miliona recimo tada 2014. nezakonito takođe potrošio. Znači zaista svaki pokrajinski sekretarijat je nešto uradio suprotno zakonu. Evo čak i pokrajinski sekretarijat za zdravstvo je nekih 14 miliona, kaže... 14 miliona je 13-torici zaposleni obračun isplatio na ime troška od dnevnice za službeno putovanje bez prethodno sprovedenog konkursa građanima odobrio prenos sredstva za realizaciju projekata u ukupnom iznosu od preko 14 miliona. Pa gde su išli, šta su radili? Pa zaista ne znam, mislim da je to nešto što nadležni organi treba da ispitaju. Siguran sam da je tako nešto u postupku, pošto je državni revizor u obavezi kada utvrdi ovakve nepravilnosti da to prosledi nadležnim organima i tužilaštvu, pa ukoliko postoji nekih elemenata za podnošenje krivične prijave, siguran sam da će ta krivična prijava biti i siguran sam da ćemo saznati šta se dešava. Tu je i Razvojna banka, je li tako, Vojvodina, to ste mi nešto rekli pre emisije, da imate i tu podatke, jeste, bilo velikih problema. Jeste, ja sam 11. oktobra postoje poslaničko pitanje ministarstvu unutrašnjih poslova, konkretno ministru Nebojši Stefanoviću u vezi razvojne malverzacije u
u Razvojnoj banci. Ja sam hteo da vidim dokle je stigao taj krivični postupak i pokažem građanima kako je to zaista, pošto stalno, znate, trpimo kritike od te iste Demokratske stranke, kako su oni to postupali, kako su trošili pare građana Vojvodine i građana Srbije. Dakle, pa sam dobio evo to obaveštenje da je, dakle, ukupno pričinjena šteta Razvojne banci Vojvodine 3 milijarde i 23 miliona dinara i 300 hiljada evra. Dakle, lica koja u ovom, evo ja ću vam pokazati kako izgleda taj ovaj obaveštenje i objašnjenje od strane ministra unutrašnjih poslova, dakle, u kome je detaljno napisano koji se trenutno krivični postupak provodi, protiv kojih lica se vodi i kolika je ukupna pričinjena šteta. Dakle, skoro nekih 30 miliona evra, to je zaista jedan ogroman novac za koji su građani oštećeni i siguran sam da će ovaj krivični postupak biti sproveden do kraja i da će sva lica koja su prekršila zakon biti privedena lica. E sad moram da spitam i za Heterlend, prosto nameće se kao tema kad smo već krenuli u Razvojnoj banci. Jeste, to je jedna tema koja je mnogo puta do sada pokrenuta. Ali sad ono što nas zanima u trenutku, šta se dešava tu, da li će prosto odgovarati Pajtić za to što da, je da, radio. Pa prosto, znate šta, prosto sad ne znam tačno u kojoj fazi sada krivični postupak, ali evo ja sam i tu postavio bio poslaničko pitanje konkretno i tu je takođe određen broj lica uhapšen, za obzirom da su oštetili ja ću vam to i to pročitati. Znači, kaže, na štetu Fonda za kapitalna ulaganja pribavili protivpravnu imovinsku korist jednom privrednom društvu iznosu 61.722.000 dinara ili oko 541.000 evra i jednom privatnom licu 12.877.000 dinara, pri čemu je opštini Novi Bečej naneta šteta obzirom da objekat vrednosti 112 miliona dinara, dakle to je bio objekat za smeštaj dece ometene u razvoju, odnosno oko milion evra, do danas nije izgrađen i nažalost i dan danas je to jedno zapušteno gradilište. Međutim, koliko sam shvatio, vlada autonomne pokrajine Vojvodine preuzela na sebe obavezu da revitalizuje to igralište i siguran sam da će sada ova vlada to sigurno i uraditi. Evo sad da konačno pričam o Novom Sadu, to je tema o kojoj vi najviše volite, to znam. Novi Sad nije bio zadužen ni jedne godine od kada je gospodin Miloš Vučević na čelu tog grada i negde kada sam ja razgovarala sa njim 2012. kada je stupio na mesto gradonačelnika, on je rekao Novi Sad je naša lepotica, mi ga polako budimo i uspećemo da ga razbudimo i nikad neću zaboraviti prosto tu sjajnu rečenicu. Zaista se tako i desilo. Sada Novi Sad potpuno drugačiji izgled. Tako je. Zahvaljujući Milošu Vučeviću, Novi Sad se nije zadužio. Ne samo da se nije zadužio, nego je danas budžet grada Novog Sada u plusu. Mm-hmm. I to mislim čak nekih, evo ja sam kažem vam i to pripremio, nekih 4 milijarde dinara je gradska kasa u plusu. Što znači mnogo više novca za nove vrtiće, škole, puteve, infrastrukturu, kanalizaciju, dakle sve ono što doprinosi boljem životu, kvalitetu života Novosađana, i to je pre svega postignuto i dobrim planiranjem. I ono što je važno je da je realizacija budžeta, gradskog budžeta, bila 80%. To je takođe važno, dakle dobro se realizovao gradski budžet. Imamo dobar suficit u budžetu. I sve transparentno, zna se gde je šta tačno otišlo od novca. Apsolutno. Takođe ono što je izuzetno značajno i što pokazuje kako je do sada radio gradonačelnik Miloš Vučević je 3 miliona evra u gradskoj kasi više po osnovu poreza na zarade. Što znači da imamo povećanje broja zaposlenih od 6.500 više u odnosu na 2012. godinu. I da gradonačelnik Miloš Vučević zaista radi jedan ozbiljan posao u Novom Sadu pokazuje i nova radna zona Sever 4. Tu je upravo došla investicija američke kompanije Lear i sada bi vam malo ispričao više o tome, dakle da vaši gledalci zaista shvate koliko su ozbiljne ove investicije. Dakle, američka kompanija Lear je jedna od najvećih kompanija u svetu koja zaposlava preko 100.000 ljudi širom sveta, čiji je godišnji obrt preko 10 milijardi dolara. Dakle, zaista jedna ozbiljna kompanija koja je došla u Srbiju. I ono što bi ovde bi hteo posebno da istaknem ulogu upravo Aleksandra Vučića, koji je zajedno uz Miloša Vučevića uspeo da privuče ove investicije i da dođu upravo u Novi Sad, jer upravo Aleksandar Vučić se lično založio da grad Novi Sad od Republike prošle godine dobije 40 hektara zemljišta pored autoputa koje je godinama stojalo zaparloženo.
Republika je bez naknade prenela to gradu u Novom Sadu, a grad Novi Sad je to iskoristio na najbolji mogući način, dakle, investicije američke kompanije Lear. Iskoristili smo i postojeće fabričke pogone, bivši pogon Neobusa iskoristila američka kompanija, odnosno da je britanska kompanija Delphi. Oni planiraju ukupno 5000 radnih mesta u proizvodnji, dakle, kao što sam vam rekao, proizvode, dakle, delove za automobilsku industriju i to za brendove kao što je Volkswagen, Volvo, dakle, najjače svetske brendove iz automobilske industrije. Dakle, sada je trenutno već zaposleno 3000 ljudi u tim fabrikama i one rade svakodnevno, dakle, u tri smene. Radi se jedan ozbiljan posao, ostalom kakav i rade svetske kompanije. I upravo zahvaljujući ovim investicijama i time što je pokazao koliko da Novi Sad zaista ozbiljno pristupa investicija, recimo za konkretno za ovu kompaniju Lear, izdali smo najbrže izdata građevinska dozvola u Srbiji. U odnosu na vreme od kada su doneti lokacijski uslovi pa do izdavanja same građevinske dozvole, zaista apsolutno svi akteri u tom postupku, sva javna preduzeća, sve gradske uprave su shvatile ozbiljnost, ali pre svega naravno uz koordinaciju od strane Miloša Vučevića kao gradonačelnika, su shvatile ozbiljnost ovog projekta i uspeli smo zaista u jednom rekordnom roku da izdamo građevinsku dozvolu. Ne samo da izdamo građevinsku dozvolu, nego smo uspeli za 4,5 meseca da izgradimo halu od 28.000 kvadrata, za koju preko 28.800 kvadrata, za koju je menadžer Lira za Evropu rekao da je jedna od najboljih hala koje imaju u Evropi i jedna od najboljih u svetu. Eto, čisto da imate predstavu koliko je tu jedan zaista ozbiljan posao. Isto tako i u Delfaju. U Delfaju je zaista ozbiljno preuređena ta bivša hala Neobusa i tamo su zaista sjajni uslovi i ljudi rade jedan ozbiljan posao. To je negdje najbitnije, da. I upravo zahvaljujući ovakvom pristupu lokalne samoupravi i njegovog načelnika Miloša Vučevića i pomoći, naravno, Aleksandra Vučića kao predsjednika vlade. Danas u Novom Sadu, odnosno uskoro ćemo imati jednu novu investiciju, a to je istraživačko-razvojni centar nemačke kompanije Continental. To je također jedna svetski poznata kompanija. Ono što je predsjednik Vučić rekao da će biti 500 inženjera zaposleno, ali to nije samo 500, bit će i više, ali tako to je u prvom. Jeste, ali 500 inženjera, šta je tu izuzetno važno? To je dakle 500 inženjera, to su radne mesta sa visokom stručnom spremom, to su radne mesta sa zaista visokim Tako je. Što, dakle, sad više neće moći da kažu da dovodimo investitore samo koji zapošljavaju sa nižim platama, nego zapošljavaju ljude i sa visokim platama. Pa koliko je ove plate? Pa kažu da će biti preko 2000 evra, ali sad, naravno, to ćemo vidjeti. Ali svakako, znate kako, moraju dati, to je i što je gradonačelnik Vučić rekao, to je jedna od najjačih divizija Kontinentala, tako da siguran sam da plate neće biti male, jer prosto i oni moraju da... I sad stručnjaci neće morati da odlaze u inostranstvo, konačno ćemo neko da ih zadržimo ovdje. I zašto baš Novi Sad? Zato što Novi Sad ima fakultet tehničkih nauka. I upravo sad taj fakultet tehničkih nauka će biti rasadnik ljudi koji će ići da rade u Continental. I to je ono što je ciljano školovanje. Tako je, pripremaćemo direktno ljude koji će da rade u Continentalu. I ono što je jako važno je da je fabrika Continental isto tako počela u Temišvaru, pa posle toga otvorila pogon u kom se radi nekoliko hiljada ljudi. A mi imamo, nisam vam to rekao, dakle, ta radna zona tih 40 hektara u kojoj je sada Lear, mi smo kada smo planirali, razmišljali, odnosno pre svega gradonačelnik Miloš Vučević i njegov tim su razmišljali tako da ta zona bude opremljena takvim infrastrukturnim kapacitetima da može cela da se popuni. Što znači, mi odma imamo jednu spremnu parcelu od 8 hektara pored, gde je Continental, ukoliko bi rekao, sutra mi želimo tu da dođemo, mi možemo odmah da im ponudimo tu parcelu. I kada se očekuje zapošljavanje, to je ono što najviše interesuje sve. Pa evo, koliko sam shvatio, ove godine već bi to trebalo da krene i ove godine već trebalo da bude zaposlen jedan broj ljudi. Dakle, neće biti odmah istog momenta zaposleno 500 ljudi, ali siguran sam u sledeće, ako sam vas dobro razumio, u sledeće 3 godine bi trebalo tih 500 ljudi da bude zaposleno. Pomenuli smo investicije koje su realizovane, koje su u toku i sad me zanima šta je u planu kada reče u Novom Sadu, od nekih novih investicija. Da, pa ono što je također, mislim, izuzetno značajno što se također dešava u Novom Sadu je da se gradi nova zgrada hitne pomoći. To je također jedna velika kapitalna investicija u Novom Sadu i ona je već, koliko sam ja uspio da vidim, pošto je blizu mesta gde ja stanujem, do pola je završena i siguran sam da će biti završena u roku. Gradi se nova muzičko-baletska škola.
To je, mislim da je takođe izuzetno. To sad odlično ide ovaj korak sa ovim što će Novi Sad biti negde predstavnica, evropska predstavnica kulture, tako 2021. Ali ja moram da kažem ono što sam rekla i pre emisije, dosta malo se o tome priča, u medijima gotovo nikako ne možete to da čujete. Pa ne znam zašto je to tako, zato što jer zaista kažu mislim da vi kontrolišete medije, a toga nema nigde. Da, ja mislim da je to nešto što je zaista na ponos ne samo Novog Sada, nego i cijele Srbije, da jedan grad bude evropska predstavnica. Jeste. Najbolji ambasador je negde kultura, čini mi se, u svetu. Jeste. Znate kad to pogledate, to jeste jedna velika čast, ali to je jedna velika obaveza. Znači, mi do 2021. moramo da izgradimo svu tu kulturnu Pripreme infrastrukturu. Ću da je nazovem. Jeste. I planiraju se zaista ozbiljne stvari, pa između ostalog i ta muzičko-baletska škola je jedna od stvari koja će sigurno doprineti tome. Znači, potrebno da izradimo ozbiljnu kulturnu infrastrukturu, da unapredimo kulturu u gradu, povećamo broj manifestacija i time ćemo se u najboljem svetlu pokazati 2021. godine. I koliko je to značajno, pokazuje činjenica da je samo 60 gradova u Evropi ponelo tu titulu od 105.000 gradova u Evropi. E to vam je podatak koji govori koliko je to značajno. I hvala Bogu, voleo bih zaista. Veliki turista će biti tada, pretpostavljam, to će biti stvarno. Apsolutno, siguran sam da će to tako biti i siguran sam da već kad smo uspeli da uzmemo tu titulu, da ćemo uspeti i da je opravdamo do 2021. godine. Radi se zaista ozbiljno tome, ozbiljan tim ljudi je uključen u to, isto tako i za omladinsku predstavnicu Evrope 2019. Tako da očekujem. Vi ste već počeli da radite o tome, ugostili ste studente iz Ukrajine. To nema veze sa tim, da, ali nema, kada sam bio... Ali, u stvari sve ima. Jeste, u okviru delegacije Narodne skupštine, kada sam kao član odbora za evropske integracije posetio Ukrajinu, tada smo posetili i Ukrajinski univerzitet Taras Ševčenko, gde smo posetili katedru za srpski jezik. Ja sam videla fotografije, svi ste srećni, nasmejani, vidim i njima je drago. Jeste, i onda smo obećali da ukoliko ti studenti dođu u Beograd, da ćemo im biti domaćini. I evo, ja sam imao priliku. Gde ste ih vodili, šta ste im pričali, šta su oni vama rekli? Da, pokazali smo im Narodnu skupštinu, organizujem se jednu lepu turu Narodne skupštine, gde sam im i ja kao narodni poslanik objasnio funkcionisanje Narodne skupštine, i tamo su bile kolege iz Narodne skupštine koji su im objasnili istoriju kompletno Narodne skupštine, i bili su jako zadovoljni i srećni što je to tako, i mislim da je to izuzetno značajno. Treba tim mladim ljudima koji žele da uče srpski jezik da pokažemo kakva je u stvari Srbija i kako funkcioniše Srbija i kako u ostalom najviše zakonodavno telo, najozbiljnije zakonodavno telo u Srbiji funkcioniše. Ne znaju gde je Srbija, pošto mnogi foliraju da ne znaju. Mesto gde se donose suštinske odluke i važne odluke Srbije. Ako mi dozvolite, ja bih se vratio na Novi Sad. Mislim da ne treba da izbegnemo neke stvari da kažemo koje su vrlo pozitivne. Ono što je takođe novo u Novom Sadu u odnosu recimo 2012. godinu je da smo ozbiljno pokrenuli građevinsku industriju. I to kako? Tako što je gradonačelnik Miloš Vučević seo konkretno sa investitorima i pitao šta je to što su njihovih problemi i kako možemo da im pomognemo. I upravo zahvaljujući jednom dobrom pristupu, zahvaljujući tome što gradske institucije dobro funkcionišu, dakle sve uprave dobro funkcionišu, zahvaljujući tome sada u Novom Sadu imamo mnogo kranova koji rade. Sada znači, u Novom Sadu imamo mnogo gradilišta. Znači, u Novom Sadu se trenutno gradi sigurno više od 100.000 novih stambenih kvadrata i poslovnih kvadrata. I nastavlja se i sada i posle kampanje. Naravno, kad je kampanja rade, posle ne rade. Naravno da se nastavlja i da će se... Ne, to nema veze apsolutno sa kampanjom. Znate, da biste pokrenuli građevinsku industriju, mora ozbiljno dobro da vam funkcioniše grad. Da, to je upravo... Da se uvere građani, evo, jest, da odu tamo zato, i da vide. Zato sam to hteo i da istaknem. I zašto je važno ovako pokretanje građevinske industrije u gradu? Zato što građevinska industrija pokreće onda 30 drugih privrednih grana. Dakle, ona konzumira 30 drugih privrednih grana koje su istovremeno onda pokrenute. Veliki broj ljudi i radi u toj građevinskoj industriji. Dakle, i to značajno doprinosti i privrednoj aktivnosti i rastu privrednom u gradu. I to mislim da je nešto takođe što sam zaista želao da istaknem, da je izuzetno značajno. I ne bih da zaboravim nešto što mislim takođe da je značajno, a to je da smo uspeli da prodamo jednu parcelu u gradu. Zašto sad spominjem tu parcelu? Ne zato što smo uspeli da je prodamo i zato što smo uspeli da je prodamo, to je najskuplje prodata parcela u istoriji grada. 42 puta se recimo dizala cena na licitaciji, pa je grad izradio 31 milion evra na toj parceli, nego što će tu biti izgrađeno jedno od najvećih tržnih centara u Srbiji. Preko 100.000 kvadrata. I ne samo to. Suština je da će tu biti zaposleno 1.500 novih ljudi u tom državnom centru. Ponovno radno mesto, da, to je suština. E, to je suština, dakle, ne samo što smo prodali tu parcelu
I ne samo što će se izgraditi taj tržni centar, nego biće zaposleno još 1000 ljudi. I to je ono što je, to je ono što je suština. Znate, grad, kaže, gradite samo tržne centre. Pa da, ali u tim tržnim centrima se neko zapošljava. Da bi se izgradio taj tržni centar, potrebno su ozbiljno ulaganje. Grad će ozbiljno prihodovati kroz taj tržni centar. Već je prihodovao 31 milijuna evra. Koliko će još prihodovati od naknade za uređenje građevinskog zemljišta? Koja će opet biti uložena u infrastrukturu za poboljšanje života građana. Dakle, morao sam još ove neke stvari da vam spomenem. I ono što mislim takođe da je značajno, a to je da će Žeželjev most biti završen. Dakle, znate kakvih smo problema, ja sa svoje vremena smo ja i vi pričali kakvih smo problema Žeželjev mosta, i to pre svega zahvaljujući postupanju vlade autonomne pokrajine Vojvodine pre 2012. godine, koji jednostavno nisu hteli to da plaćaju, jer bože moj, Srpska napredna stranka je preuzela grad Novi Sad, pa sada oni ne žele da sarađuju sa njima. Nema veze što je tu interesu građana, oni nisu hteli da plaćaju rate. Grad Novi Sad je i gradonačelnik Miloš Vučević uz naravno saradnju sa predsjednikom vlade Aleksandrom Vučićem preuzeo obavezu. Evo, završava se i drugi luk mosta, uskoro sredi spajanje, i ja sam, koliko sam ja shvatio, to bi trebalo da bude gotovo i do kraja godine, imaćemo jedan lep most u Novom Sadu. Sjajte. Evo, imam još jedno pitanje za kraj, ono što građane vjerojatno najviše zanima je ko će to biti novi premijer, da li rano pričati o tome, o kako je rekao predsjednik Vučić, u ponedjeljak će biti saopšteno ime mandatara, tako? Ili rano možda da ove uopšte... Pa mislim da je realno rano, ali kogod da bude, nasledio je mnogo bolju situaciju nego nasledit će mnogo bolju situaciju nego što je bio dobio Aleksandar Vučić, ali siguran sam da će uz takvog predsjednika kao što je Aleksandar Vučić da ćemo nastaviti ovim putem, i da ćemo nastaviti ove reforme koje je Aleksandar Vučić započeo, i da ćemo Srbije napraviti modernu, pristojnu i uređenu zemlju za život svih njenih građana. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar. Hvala vam. Poštovani gledalci, prijatno večer, vidimo sledeće nedelje.